Gospodine Filipoviću, za koji dan, evo, Narodno pozorište Pirot uveliko priprema onu čuvenu reviju malih formi i publika, pretpostavljam da je jako uzbuđena zbog toga, nekako čini mi se da su, pored svih onih naših redovnih, i ove predstave zaista posećene. Pa evo, kako teku pripreme, da li je sve spremno, ajmo kratko o repertuaru, šta će sve moći da vide za tih pet dana? Pa evo, ovo je šesta za redom, ova naša revija malih formi. Svojevremeno kada smo krenuli sa ovom pričom, imali smo na umu da Pirot kao grad sa dugom pozorišnom tradicijom nema neki prepoznatljivi festival, revija, bilo kako da se zove. I eto, došli smo na ideju da napravimo ovu malu reviju i to je krenulo kao ideja da bi evo sad, kažemo, posle šest godina, šest sezona, to već ima svoje mesto u gradu. Publika voli da dolazi na kompletno ove naše predstave koje budemo stavili u toj selekciji. Mogu kažem da je interesovanje veliko kao i prošlih godina, čak i izuzetno ove godine, možda čak i više, s obzirom da karata već prvo malo ima. Radi se o pet predstava od 29. do 3. novembra. Biće ovde odigrano u sali Narodnog pozorišta i u sali Doma vojske, s obzirom zbog tog velikog interesovanja, a i predstave su tako birane da mogu da sa manjim tim scenskim zahtevima da se uklope u ovaj naš prostor, jer u Domu vojske nemamo dosta ta dobra tehnička rešenja, tako da smo između onoga što smo želeli da dovedemo i ono što može na našoj sceni, mi smo našli neki kompromis, tako da smo odabrali ove predstave koje će biti izvedene. I oko tog samog selektiranja tih predstava, vodimo se tom nekom politikom da su to neke predstave koje su u ranijem periodu ili u prošloj sezoni izazvale najveće interesovanje uopšte u srpskim teatrima i u srpskom pozorištu i svetu, tako da otprilike nekad i pogodimo, uglavnom smo do sada tako imali iskustva i zato su i one i gledljive. Ove godine su na repertoaru predstave Pozovi M radi užitka, Made in Hollywood, Hipertenzija i plastika koja je vrlo ovako igrana skoro po svim gradovima u prošle godine, pa i prepoša u Srbiji. I završamo sa našom predstavom Heroj nacije, znači naša koja je na repertoaru, tako da smo to sklopili na fin repertoar i mislim da će to sve biti u redu. Hoće sigurno. A kada su trenutne aktivnosti pozorišta u pitanju, večeras imate predstavu Žabar, je li tako? Pa jeste, večeras, eto, i prilike da pozovem sve one koji nisu imali do sada ovako šanse da pogledaju ovu predstavu, ovo će možda biti jedno od zadnjih izvođenja na našoj sceni. I ovo je neka generalna proba pre odlaska za Beč. Naime, kao što znate, Pirotsko pozorište je pozvano da 13. novembra gostuje u Volksteatru u Beču. Usput ćemo po pozivu da odemo do Budimpešte i u povratku u Novom Sadu. Tako je jedna mini turnija Pirotskog pozorišta. Velika čast što su nas uopšte i pozvali da gostujemo. Jedno malo pozorište je rešeno uslovom malo, sa obzirom da smo brojčano mali, ali to ne znači da nam je kvalitet na nekom nižem nivou. I zbog toga i ta veća odgovornost i oko samih tih priprema i sve to što je oko toga. Tako da intenzivno radimo oko te organizacije, s obzirom da ima dosta tu papirologije i svega ostalog, a između ostalog da i odigramo predstavu, jer tu imamo i gostujućih glumaca, tako da večeras u 19.30 na našoj sceni predstava Žabar. Kada su druge aktivnosti pozorišta u pitanju, da li se pripremate za neki festival, neko izvođenje van Pirota? Pa jeste, u toku je i priprema za gostovanje na Balkan Teatar Festu. 30. gostujemo sa predstavom Zapali mi, predstava koja je skoro imala svoju premijeru, koja je vrlo lepo prihvaćena od strane naše publike. Tako da, eto, i to je jedna od trenutnih aktivnosti. I polako radimo i pripreme. Znate da Pirotsko pozorište pravi tu akademiju za Dan grada, tako i oko toga smo se aktivirali malo.
Počela nam je škola glume, jedan lep poziv, tako da eto, neće nam biti dosadno do kraja godine.